možno za vyšší sadiovú učionicu. Svisedol ako a ja som za ňu klub. Što? Pa tako. Ne smeš tu da sediš. Ti si zdrav, ti ne veš. Pa a ko kaže da ne smeš da sediš? Pa svi. Prašiš ti Anđela, pa ti ne onda neće s njima da si ideš, tako? Ja hoću, ali oni neće. Ja imam napismenu za svu moju decu i kartu. Da ona i ova i da, i da su zdrava deca. Ne. Su joj stavili samo njemu, samu posebno. Znači, nema nijedna beba s njome. Ko da ona ima, dala sam je, znači, potvrdni materijal i sve. Oni su počeli među sobom da pričaju. Izdvojili su bebu, iako je zdravo. Ma i bebu i... To je počelo u hodniku da bruje kako je tu osoba, kako je pozitivna, da je to ta osoba. Da su ove čistačice počele da beže, neće čistu sobu. Nije se ti drugo ne prostaje, ostane da ostaneš bebu i ti izađeš iz tu bolnicu. Ili ne može nekad ti dođe da pravit ćeš nešto. Ovi razgovor je snimljen 2009. godine. U protekli 6 godina ova mlada žena se uspešno bori sa svojom bolešću. HIV pozitivna je. I suprug je HIV pozitivan. Rodila je još i dvoje dece. Zdrave dece. Ali ono sa čim se nije izborila jeste nerazumevanje i odbacivanje okoline. Ono je čak šta više eskaliralo. Nedavno su i mešteni u selu u kome živi sa svojom porodicom njih proglasili za nepoželjne, nešto kao u srednjem veku. A dobili su i potvrdu, dobili su nešto zašto ja u stvari nikad nisam čula da je neko nekome nekad izdao. To je potvrda, zvanična potvrda sa pečatom državnim, da su oni u selu proganjani, da doživljavaju torturu, da su diskriminisani zbog svoje bolesti. Ja sam izdao potvrdu na njegov lični zahtev. To lepo piše. Dobro, da, piše. Na svoj lični zahtev, on je došao, mislim, ja s njim kontaktiram, nemam razloga da ne kontaktiram, da ono dečko pije lekove i... Naravno, i ništa. To. I uslove posla nema, je li tako? Ne, pa i da ima posla, nas niko ne zove da radi. Bože, sačuvaj. Ali pitaš ti je li ima posla? Ma za džabe, kogod da pitaš da li ima posla. Veruj mi da mi 3 godine, 4 ošto u selu nismo. Ne znam kako izgleda selo. Pa 90% ljudi, pa pazite, niko, pa tako reći, niko s njimi ne prišao. Mislim, ljudi se malo neki su ne zvali, kaže, pa što si njemu dao potvrdu, znaš, u tom fazonu iz našeg sela. Vidjena je televizija, znaš, ti si napio, pa ja jesam na svoj lični zahtev, jeste činjenica, svi ga izbjegavaju ljudi. Jeste. Vi znate da vam bolje odsidu i da i niko neće s njim da stupi u kontakt, da šta je znam, da priča, da se meša. Ljudi, kako živite sa tim? Eto, pita je Anđelu, da li se neko igra s njom u školu? Anđela, kad si igra u školi, Pile? Ko si igra s tobom u školu, kaži mi. Pa niko. Kako? Pa šta radiš u školi kad se niko ne igra s tobom? Učiteljica. Pa sedim i... I nje stoje za nju čoš. Učiteljica koja žali. Učiteljica se igra s njom. Ona je vati od ruku, igra se s njom. A ona zna žena i stvarno je predobra, ali džabe ne možda nam tera ostalu decu. Kako neće se ona sidu? Što mi imamo sidu, pa onda misle da i ona ima sidu. Mi ne možemo to da dokažemo. Ma znam. Da su deca zdrava. Ja imam napismenu za svu moju decu i kartom. Da ona i ova i da su zdrava deca. Dok oni tvrdu da mi to lažemo. Kad majka tvog statusa rodi dete, sledećih godinu i po dana dete mora da bude praćeno, je li tako? Sve smo mi tu i zbog Anđele, zbog Anastasije. Znači, sva ova deca su to prošla.
takvo dete ulazi u protokol koji podrazumeva ta žena neće dojiti, u Evropi ne, u Africi će da doji. To Svetska zdravstvena propisuje isto. Zašto? Pa tamo nema mlečnih formula. Šansa da umre od gladi ili da umre zaražena HIV-om je skoro podjednaka. Ako već niste u stanju da im date hranu, onda ćete im dozvoliti dojenje. Ali u evropskom regionu Svetska zdravstvena organizacija savetuje da majke ne doje, jer je rizik prenosa infekcije HIV-om preko mleka i dojenja tu negde između 20 i 30% u zavisnosti koliki je nivo virusa u krvi kod to majke. To znači da dete mora da ima u ishrani adaptirano mleko. Tačno. Znači, sve ovo što ovde piše, vi morate da ispoštujete. Da. Tako, to da. Je ovih osam stavki, ne bi li dete bilo zdravo tako. I nastavilo posle život tako. Norma. Tako. Ono što mene interesuje, od ovih osam stavki, Lidija, koliko ste vi stavki mogli da ispoštujete? Nije. Nijedno? Samo što smo ga vozili redovno na rezultate. Inači, vakcinu dobio je dve žive, umesto te dve što je trebalo da primi. Umesto tu vakcinu koju mora da primi. Polio, da. Mi smo rekli, oni kaže, vi znate, mi znamo to sve u redu. Čekaj, je li ima neka posebna vakcina koju on mora da primi? Da, da. To je polio. Pa dobro, polio prima i druga deca. Ali on nije smeo žive da primi. Nije žive? Da. Nije. Pa kako su mu lekari to dali? Pa nisu, eto, dali su mu, ne, uopšte ne znam kako, ni šta, njegov doktor nije bio tu. Čekaj, dvoje dece su tvoje prošla da. Istu priču. Da. Kako si sad mogla da nijedan... Ko je sad kriv što ni jedna od ovih stavki nije ispoštovana? Pa evo zašto, i... što je takva finansijski, pre smo mogli. Dobro. E sad nismo mogli prvenstveno zbog mleka da ispoštujemo to. Pisao sam molbu dana 11.9. To je godine. Da, molim Oskro veće i predsednika opštine Bojnik da mi pomognu i da izađu u susret za kupovinu mleka. Napisao sam dobro. Mleko kako se zove, zbog kupovine specijalne formule mleka, pošto majka ne sme da doji bebu zbog bolesti. Dete je rođeno 31.7. da bi moglo da živi i da dete mora do 6 meseci da pije to specijalno mleko. Jel može to lekar da potvrdi da napiše? Da, imamo sve. Od gospođe Ljiljanu iz Beograda. S nama lekarima lako da napišemo. Neko to treba sprovede i da nabavi. E pa, dobro je vaše pitanje. Ja ću preporučiti, obustavit ću laktaciju kod porodilje i reći ću da, gospođo, vi treba da dete hranite adaptiranom mlečnom formulom. U principu bolje da kupite i neko hipoalergeno mleko. Dobro bi bilo da ono ima i probiotik i tako. Ja, i to medicinski, sve košta mesečno. I sve to košta, pa da, dobro, stotinak evra, eto, tako da prenesemo. Šta mi uradimo za prvu pomoć? Potrudimo se da preko nevladinih organizacija u saradnji sa kompanijama koje proizvode to mleko obezbedimo neki mali kontingent dok se oni ne snađu. Ali mesec dana brzo prođe, a detetu je potrebno adaptirano mleko do godinu dana. Do 6 meseci će biti skoro isključivo na adaptirano mleko. I tu nastaje problem. Apsolutno, ako nemaju, oni će dete hraniti sa onim što imaju, što uopšte nije dobro. To pije, obično mleko da. Pije. Evo, nismo više, ja sam i tebi isto rekao. Evo, kad sam dobio mleko, 29.9.2014. Tad ste mi poslali zadnji put mleko. Kaže, ne smete, Lidija, da mu date to mleko, pa opet ovo, pa ovo. Morate da se odlučite. I mi smo se odlučili na ovo i kupujemo sve to mleko. Kad je socijalno ja je pa sad kako mu Bog da kako to ide kad se beba rodi pa mora da dobije ove vakcine ovo mleko sa zdravstvene strane pa oni nemaju da obezbede ko onda to mora da odradi pa niko ne mora da odradi zdravstveno je obezbedilo da ljudi sa HIV-om imaju besplatno osiguranje dobro. Što znači da ne plaćaju participaciju i to dobro. E sad mi ovde imamo jedan problem što je dete nije sa HIV-om da a treba mu nega kao i za osad. To je jedna administracija. Sličan slučaj nedavno se desio i u Subotici. Mi smo se obratili našem donatoru koji je dao odobrenje da možemo određena sredstva koja smo imali za neke druge aktivnosti da preusmerimo nabavku tog mleka koje je bilo potrebno za dete. To dete bi trebalo do godinu dana da pije to mleko. Vi ste obezbedili za 6, šta je posle bilo? Posle toga je prešla, nažalost, na ovaj dvotrećinsko i tako dalje, ovo kravlje mliko.
Ja zaista obratio sam se na više mesta, niko mi nije izašao u susret, mi smo se eto snašli na taj način i prosto mislim da to nije način da bi trebalo, znači, organizacije civilnog društva da se brinu o tome da HIV-pozitivna majka dobije potrebno mleko za dete, nije nikako. Sramotno je to da pored toliko organizacija koje pomažu ljudima koji žive sa HIV-om, pored toliko romskih, ja sam bila, pored toliko romskih organizacija, ja sam sve njih obavestio. To je sramotno da niko nije, svi su odgovarali da nemaju projekat. Jedna beba, njen život i jedno mleko, to se ne tiče projekta i aktivnosti, nego se tiče jedne ljudskosti i života ovog deteta. I trebalo je svako ko je čuo, ako nije moglo za celo mleko, pa bar dinar, da smo, koliko sam mailova i dopisa poslao u prethodnih 3 meseca, da je svako po dinar dao, ovo dete bi imalo osigurano prvih 6 meseci. Ne bi trebalo da se snalazimo i ne bi trebalo da ti ljudi zavise od dobre volje nekog novinara ili neke osetljive doktorke, nego jednostavno bi trebali sistemski da mogu da uzmu mleko za svoju bebu, jer mleko u tom uzrastu jeste i lek i način da beba preživi. Što se tiče svih ostalih protokola koji su ovde napisani, što se tiče vakcina, verujte mi, to je moglo da se izbegne. Znači, tu postoje neke greške u sistemu i jednostavno možda neka inercija i nerazmišljenje, a nažalost i nedovoljno poznavanje cele priče oko te dečice iz sistema koji su prošli kroz vertikalnu transmisiju. Neće dobiti BCG do 4 meseca, kad ja sa velikom verovatnoćom mogu da tvrdim da je beba zdrava, kada već imam 3 PCR-a koje su negativne, pa ću tek onda da se odlučim da dete dobije BCG. Takođe, daću inaktivisanu poliju, vi ste rekli dobila je živu, pa nije u redu, ali šta je sreće u nesreći kod ove porodice? Što je verovatnoća da je ovo dete zdravo zaista velika, pa ta inaktivisana polio vakcina, znači još nismo došli do 18 meseci, pa ja ne mogu da kažem to dete jeste zdravo, ali je suština da je trebalo da dobije tu inaktivisanu ili umrtvljenu polio vakcinu. Ako je dobilo živu, a ima snižen imunitet, to može da da gadne probleme. Kod zdravog deteta to neće dati problem. Kažem, ja se zaista nadam da će Bančić i ovaj put imati sreće da njihovo dete bude zdravo i da ova greška koja se potkrala neće njihovo dete koštati. Potpuno je nedopustivo da struka propisuje protokol koji praktično znači zaštitu života rođenog deteta, a da sistem to ne prepozna kao produžetak terapije koju je žena dobijala tokom trudnoće i ne obezbedi da zdravstveno osiguranje to pokrije. Tim više što se to radi i u zemljama i u regionu i u Evropi. To izgleda kao da država bolesniku obezbedi terapiju, ali samo do polovine lečenja. S obzirom da nisi ispoštovala taj protokol, da li se plašiš za svoje dete? Da. Plašim se. A šta može imunitet da mu... Pa već je dobio i upalu pluća, i bronhitis, i sve što ukazuje na to. Svi koji su oboleli od HIV-a znaju da moraju u sat i u minut da piju određenu terapiju i lekove, da ako to ne ispuštaju da će virus mutirati i da će se šanse za njihovu novu terapiju smanjivati. Pa onda možete da zamislite koliko mi je bitno da kada iz cele te priče izađemo i dođemo do jednog deteta koje je na korak do zdravog života, pa zašto bi ga onda ugrozili sa nekim glupavim ili besmisleno jeftinim pogrešnim potezima? Glupavi ili ne, ali se dešavaju. Pa je HIV pozitivne ženi kod nas još uvek lakše da rodi zdravo dete, nego da ga posle sačuva od zaraze. Birokratije i nemar za sada obaraju ruke. Znači, drugo dete koje si rodila, rodila si u Nemačkoj. Isto je protokol, važi i za njega. I kako, jel tamo bilo problema sa tim? Sve oni to organizuju, oni ti samo napišu datum i ti ideš i oni sve to bebi daju. Sve dete dobija. Da. A pre rođenja beba dobije i mleko i sve što njoj potrebno do godinu i po dana. Aha, da ne bi se, da ne bi rizikovali. Da. Sve. To unapred već sve spremno. Unapred, pre nego što se dete rodi, što se tiče mleka i za vakcine. Bilo koje vakcine, sve zakazan datum do godinu i po dana. Maltene, u stvari,
do dve. Oni ne ostavljaju vama ne, da vi odlučite da ćete dete pregledati ne, ili ne, nego sve ne. Oni, da, vaša sve zakonska da. Obaveza je u stvari da, da o tome, da, da se odazovete i sve to odradite. Da, možda za njih posebno ide protokol, da. Razumete malo, mi pošto ne znamo jezik, yes. Oni sve su nama obezbedili i ljudi da nam izađu u susret. Neće svaka HIV-pozitivna trudnica roditi zdravo dete ako ne ispoštuje protokol o kome sad govorim. Ali ona koja ispoštuje? Apsolutno, do sada i u svetu i kod nas, poštovanjem svih pravila protokola, dobijali smo decu koja nisu inficirana HIV-om. Za svoj HIV status saznala je tek posle rođenja deteta koje se, nažalost, rodilo zaraženo. Ista ta žena sa drugim detetom ulazi u program praćanja trudnoće i sada rađa potpuno zdravo dete. Super, ona je 20 meseci, super. Ako uzmete period 84. 94. taj desetogodišnji, pa onda od 95. do 2005. Vidjet ćemo da u ovom prvom desetogodišnjem periodu rodilo se 28 dece za čiji smo HIV status, su HIV pozitivni saznali tek posle. Kada smo počeli tu priču o tome da je potrebno da se porodilja testira, da je potrebno da uđe u ovaj program, da obezbedi sebi duži život i da obezbedi zdravo potomstvo, taj broj je došao do 10. Naravno da je to puno, ja uopšte ne kažem da je to malo, ali opet neki pomaci se vide. Takođe u ovom zadnjem desetogodišnjem periodu mi smo imali preko 30 trudnica koje su, znajući svoj HIV status, primenile ovaj program prevencije vertikalne transmisije i rodile zdravo decu. Krajem prošle godine na jugu Srbije registrovano je HIV pozitivno petogodišnje dete koje je inficirano od majke na porođaju. Žena je znači prošla i trudnoću i porođaj i dojanje, a da nije znala da je zaražena. I što je još gore, ni lekari to nisu znali. Kada bi mlada žena koja se testira znala da njen HIV status će da koristi to saznanje poboljšanju njenog zdravlja i rađenju zdravog potomstva, ja mislim da bi se ona odlučila. Ali dokle god zna da ako je HIV pozitivna može da doživi neprijatnosti na poslu, u okruženju, da bude izopštena iz društva, ona će se skloniti. I sad ja postavljam pitanje svima, sebi, vama. Odakle nam pravo da upiramo prstom u nekog ko je bio dovoljno hrabar da se testira na HIV? Koliko ljudi je ovde testirano na HIV? Koliko zna svoj HIV status? Upravo ti koji nikada nisu stavili krv na analizu da li su testirani HIV-om, upiru prstom i znaju da se prave pametni. Na one koji su odgovorni da li je... od njih. Apsolutno. Znači, testiranje na HIV je odgovornost i prema zajednici i prema sebi. Ako budemo humani pristup imali, ljudski, mi ćemo zaštititi sebe, zaštitit ćemo populaciju. Ako HIV pozitivna osoba ne bude diskriminisana, ako to bude saznanje i u njoj probudi društvena odgovornost, pa to je rezervoar epidemije, svaka HIV pozitivna osoba. Vi možete, ako se ona oseti ljutom, ugroženom, izopštenom, pa iako je, kaže, kažnjivo zakonom, pa izvinite, molim vas, i onaj ko spava sa osobom koja je obolela od HIV-a, ne zna, snosi krivicu da je koristio kondom, ne bi mu se to desilo. Znači, malo smo pobrkali neke stvari, stalno znamo da upiremo prstom u nekog, a da ne pogledamo sebe. Pored trudnica, besplatno testiranje na HIV trebalo bi obezbediti za sve žrtve silovanja, što je u razvijenom svetu neupitno. Ovako mahati raznim strategijama prevencije, a ne prepoznavati i ne kontrolisati sve ove ciljne grupe, je poprilično neubedljivo od strane zakonodavca. Ono što se i dalje, nažalost, posle 40 godina života sa ovom bolešću kod nas nije promenilo, jesu predrasude. Ja mislim da ni Srbija i nijedan u Srbiji da ne bi mogao da ostane sa porodicom, pa gde god da je. Bar ko je sa HIV-om. Pa evo, baš skoro sam zvala baš juče tetku za velike drenove, čula si da je. Da mi nađe neki stan da pređe. Velim. Jel mogo je teško kad ti samo čekaš to socijalne deči? Da preživiš. Da. Negde da te ljudi ne znaju da ne možeš da samo zaradiš za skromni život. Ti nemaš neki posao da dobiješ, ne? Ne. Prijeputa skidala. Posao, kakav posao. S
Sramote što moram ovako javno da kažem da je porodica Bančić, to jest Jugoslav i Lidija, ali šta je tu je, da imaju sidu i posle toga i nas i moju porodicu svi diskriminišu. Ali tvoja deca nemaju sidu? Nemaju, ali diskriminišu ih svi. I uopšte kada se govori o HIV statusu, niko nikada ne pominje ovu zdravu decu koja žive sa zaraženim osobama, a koja su nezasluženo kolateralna šteta našeg odnosa prema ovoj bolesti. Njima su sva prava sveta, i dečja, i ljudska uskraćena, posebno u malim i seoskim sredinama. Znači, i Anđela i ona su zdrava deca. Da. Hvala Bogu, da. Idu u školu. Da, to je sa godinu i po dana urađen je Western Blot. Dobro. U Beogradu. Dobro. I... Da, to je kraj tog protokola. Inače, bračni par Bančić jedini su u Srbiji, a najverovatnije i u Evropi HIV pozitivni roditelji koji imaju četvoro potpuno zdrave dece. Ono što ja moram da vas pitam jeste, s obzirom da si ti HIV pozitivna i on isto, i s obzirom da je to opterećenje, da li razmišljate sad da stanete da malo ne rađate više decu? Ne više. A? Ovoj put su me podvezali, ne. Znači, odlučila si... Pa ne bi se ni Anastasija rodila ni Robertu, nego takav je zakon u Nemačku da tamo ne smeš to da radiš. Šta, ne smeš da se... Ne smeš kiretažu da radiš. Zato? Možeš da ideš na razgovor i sve, a i jezik, ne znam. Dok smo mi otišli na razgovor, ja sam bila s Roberta 3 mjeseca puno u četvrti. I ne vredi, mi smo si posle toga došli i Roberto... Sad više nema podvezila si na to. Ja jako poštujem porodicu Bančić. Oni su mogli da ostave svoju decu. To bi bila briga društva. Ja se postavljam pitanje. Se bore. Zašto to neko nije prepoznao? Zašto oni ne bi dobili neku veću pomoć? Ako će to dete koje je ostavljeno biti u hraniteljskoj porodici, plaćeno briga o tom detetu, najmanje 20.000 dinara ćemo dati nekoj hraniteljskoj porodici. Pa da li može neko da ima sluha i da prepozna da bi možda toj porodici koja je zgrabila tu svoju dečicu i brine o njima i oni rade sve što mogu da urade? Posle 18. meseca nijedno dete ne može da ima u sebi antitela koje je dobilo od mame, jer ona prirodnim putem prestaju, nestaju. Znači, sa 18 meseci, ako vi uradite jedan najobičniji ELISA test na HIV i vidite da je on negativan, vi ste, znači, posle svih ovih kontrola praćenja deteta, apsolutno sigurni da dete nije inficirano HIV-om 15 do 18 meseci. Možda zamisli, sad je ovo učionica. Svi sede ovako, a ja sam u zadnju klupu. Što? Pa tako. Ne smeš tu da sediš. Ti si zdrav, ti ne veš. Pa jeste. A ko kaže da ne smeš da sediš? Pa
Svi. Prašiš ti Anđela, pa ti onda nećeš s njima da se igraš, tako? Ja hoću, ali oni neće. Ja imam napismenu za svu moju decu i kartu. Da ona i ova i da, i da su zdrava deca. Ne. Su joj stavili samo njemu, samu posebno. Znači, nema nijedna beba s njome. Ko da ona ima, dala sam je, znači, potvrdni materijali, sve. Oni su počeli među sobom da pričaju. Izdvojili su bebu, iako je zdravo. Ma i bebu, i to je počelo u hodniku da bruje kako je tu osoba, kako je pozitivna, da je to ta osoba. Da su ove čistačice počele da beže neću čistu sobu. Nije se ti drugo ne prostaje, ostane da ostaneš bebu i izađeš iz tu bolnicu. Ili ne može nekad ti dođe da pravit ćeš nešto. Ovi razgovor je snimljen 2009. godine. U protekli 6 godina ova mlada žena se uspešno bori sa svojom bolešću. HIV pozitivna je. I suprug je HIV pozitivan. Rodila je još i dvoje dece. Zdrave dece. Ali ono sa čim se nije izborila jeste nerazumevanje i odbacivanje okoline. Ono je čak šta više eskaliralo. Nedavno su i mešteni u selu u kome živi sa svojom porodicom njih proglasili za nepoželjne, nešto kao u srednjem veku. A dobili su i potvrdu, dobili su nešto zašto ja u stvari nikad nisam čula da je neko nekome nekad izdao. To je potvrda, zvanična potvrda sa pečatom državnim, da su oni u selu proganjani, da doživljavaju torturu, da su diskriminisani zbog svoje bolesti. Ja sam izdao potvrdu na njegov lični zahtev. To lepo piše. Dobro, piše. Na svoj lični zahtev, on je došao. Mislim, ja s njim kontaktiram, nemam razloga da ne kontaktiram. Naravno. Kontaktiram da ono dečko pije lekove i... Naravno, i ništa. To. I uslove posla nema, je li tako? Ne. Pa i da ima posla, nas niko ne zove da radi. E, dole. Bože, sačuvaj. Al pitaš ti je li ima posla? Ma za džabe, kogod da pitaš da li ima posla. Veruj mi da mi 3 godine, 4 uošto u selu nismo. Ne znam kako izgleda selo. Pa 90% ljudi, pazite, niko, pa tako reći, niko s njimi ne prišao. Mislim, ljudi se malo neki su ne zvali, kaže, pa što si njemu dao potvrdu, znaš, u tom fazonu iz našeg sela. Vidjena je televizija, znaš, ti si napio, pa ja sam na svoj lični zahtev, jeste činjenica, svi ga izbjegavaju ljudi. Jeste. Svi znate da vam bolje odsidu i da i niko neće si da tupi u kontakt da šta je znam, da priča, da se meša. Ljudi, kako živite sa tim? Eto, pita je Anđelu, da li se neko igra s njom u školu? Anđela, kad si igra u školi, Pile? Ko se igra s tobom u školu, kaži mi. Pa niko. Kako? Pa šta radiš u školi kad se niko ne igra s tobom? Učiteljica. Pa sedim i... I nje stoje za nju čoš. Učiteljica koja žali. Učiteljica se igra s njom. Ona je vati od ruku, igra se s njom. Ona zna žena i stvarno je predobra, ali džabe ne možda nam tera ostalu decu. Kako neće se ona sidu? Što mi imamo sidu, pa onda misle da i ona ima sidu. Oni, mi ne možemo to da dokažemo. Ma znam, da su deca zdrava. Ja imam napismenu za svu moju decu i kartom. Da ona i ova i da su zdrava deca. Dok oni tvrdu da mi to lažemo. Kad majka tvog statusa rodi dete, sledećih godinu i po dana dete mora da bude praćeno, je li tako? Sve smo mi tu i zbog Anđeli, zbog Anastasije. Znači, sva ova deca su to prošla. Da. Takvo dete ulazi u protokol koji podrazumeva ta žena neće dojiti. U Evropi ne, u Africi će da doji.
To Svetska zdravstvena propisuje isto. Zašto? Pa tamo nema mlečnih formula. Šansa da umre od gladi ili da umre zaraženo HIV-om je skoro podjednaka. Ako već niste u stanju da im date hranu, onda ćete im dozvoliti dojenje. Ali u evropskom regionu Svetska zdravstvena organizacija savjetuje da majke ne doje, jer je rizik prenosa infekcije HIV-om preko mleka i dojenja tu negde između 20 i 30% u zavisnosti koliki je nivo virusa u krvi kod to majke. To znači da dete mora da ima u ishrani adaptirano mleko. Tačno. Znači, sve ovo što ovde piše, vi morate da ispoštujete. Da. Tako, to je ovih 8 stavki, ne bi li dete bilo zdravo tako i nastavilo posle život normalno. Tako je. Ono što mene interesuje, od ovih 8 stavki, Lidija, koliko ste vi stavki mogli da ispoštujete? Nije. Nijedno? Samo što smo ga vozili redovno na rezultate. Inači, vakcinu dobio je 2 žive, umesto te 2 što je trebalo da primi. Umesto tu vakcinu koju mora da primi. Polio, da. Mi smo rekli, oni kaže, vi znate, mi znamo to sve u redu. Čekaj, je li ima neka posebna vakcina koju on mora da primi? Da, da, to je polio. Pa dobro, polio prima i druga deca. Ali on nije smeo žive da primi. Nije žive? Da. Nije. Pa kako su mu lekari to dali? Pa nisu, eto, dali su mu, one, uopšte ne znam kako, ni šta, njegov doktor nije bio tu. Čekaj, dvoje dece su tvoje prošle istu priču. Da. Kako si sad mogla da nijedan... Ko je sad kriv što ni jedna od ovih stavki nije ispoštovana? Pa evo zašto, što je takva finansijski, pre smo mogli. Dobro. E sad nismo mogli prvenstveno zbog mleka da ispoštujemo to. Pisao sam molbu dana 11.9. To je godine. Da, molim Oskro veće i predsednika opštine Bojnik da mi pomognu i da izađu u susret za kupovinu mleka. Napisao sam dobro mleko kako se zove, zbog kupovine specijalne formule mleka, pošto majka ne sme da doji bebu zbog bolesti. Dete je rođeno 31.7. da bi moglo da živi i da dete mora do 6 meseci da pije to specijalno mleko. Jel može to lekar da potvrdi da napiše? Da, imamo sve. Od gospođu Ljiljanu iz Beograda. S nama lekarima lako da napišemo. Neko to treba sprovede i da nabavi. E pa, dobro je vaše pitanje. Ja ću preporučiti, obustavit ću laktaciju kod porodilje i reći ću da, gospođo, vi treba da dete hranite adaptiranom mlečnom formulom. U principu bolje da kupite i neko hipoalergeno mleko. Dobro bi bilo da ono ima i probiotik i tako. Ja, i to medicinski, sve košta mesečno? I sve to košta, pa da, dobro, 100 evra, eto, tako da prenesemo. Šta mi uradimo za prvu pomoć? Potrudimo se da preko nevladinih organizacija u saradnji sa kompanijama koje proizvode to mleko obezbedimo neki mali kontingent dok se oni ne snađu. Ali mesec dana brzo prođe, a detetu je potrebno adaptirano mleko do godinu dana. Do 6 meseci će biti skoro isključivo na adaptirano mleko. I tu nastaje problem. Apsolutno, ako nemaju, oni će dete hraniti sa onim što imaju, što uopšte nije dobro. Reke. To pije, obično mleko da pije. Evo, nismo više, ja sam i tebi isto rekao. Evo, kad sam dobio mleko, 29.9.2014. Tad ste mi poslali zadnji put mleko. Kaže, ne smete, Lidija, da mu date to mleko, pa opet ovo, pa ovo. Morate da se odlučite. Sam. I mi smo se odlučili na ovo i kupujemo sve to mleko. Kad je socijalno, ja vidim. Pa sad kako mu Bog da... Kako to ide kad se beba rodi pa mora da dobije ove vakcine, ovo mleko, sa zdravstvene strane? Pa oni nemaju da obezbede, ko onda to mora da odradi? Pa niko ne mora da odradi. Zdravstveno je obezbedilo da ljudi sa HIV-om imaju besplatno osiguranje. Dobro. Što znači da ne plaćaju participaciju i to. Dobro. E sad, mi ovde imamo jedan problem što dete nije sa HIV-om. Da. A treba mu neka kao i za osad. To je jedna administracija. Sličan slučaj nedavno se desio i u Subotici. Mi smo se obratili našem donatoru koji je dao odobrenje da možemo određena sredstva koja smo imali za neke druge aktivnosti da preusmerimo nabavku tog mleka koje je bilo potrebno za dete. To dete bi trebalo do godinu dana da pije to mleko. Vi ste obezbedili za 6. Šta je posle bilo? Posle toga je prešla, nažalost, na ovaj dvotrećinsko i tako dalje, ovo kravlje mliko. Ja zaista obratio sam se na više mesta, niko mi nije izašao u susret,
mi smo se eto snašli na taj način i prosto mislim da to nije način da bi trebalo, znači, organizacije civilnog društva da se brinu o tome da HIV-pozitivna majka dobije potrebno mleko za dete, nije nikako. Sramotno je to da pored toliko organizacija koje da. Pomažu ljudima koji žive sa HIV-om, pored toliko romskih, ja sam bila pored toliko romskih organizacija, ja sam sve njih obavestio. To je sramotno da niko nije, svi su odgovarali da nemaju projekat. Jedna beba, njen život i jedno mleko, to se ne tiče projekta i aktivnosti, nego se tiče jedne ljudskosti i života ovog deteta. I trebalo je svako ko je čuo, ako nije mogao za celom mleko, pa bar dinar, da smo, koliko sam mailova i dopisa poslao u prethodnih 3 meseca, da je svako po dinar dao, ovo dete bi imalo osigurano prvih 6 meseci. Ne bi trebalo da se snalazimo i ne bi trebalo da ti ljudi zavise od dobre volje nekog novinara ili neke osetljive doktorke, nego jednostavno bi trebali sistemski da mogu da uzmu mleko za svoju bebu, jer mleko u tom uzrastu jeste i lek i način da beba preživi. Što se tiče svih ostalih protokola koji su ovde napisani, što se tiče vakcina, verujte mi, to je moglo da se izbegne. Znači, tu postoje neke greške u sistemu i jednostavno možda neka inercija i nerazmišljenje, a nažalost i nedovoljno poznavanje cele priče oko te dečice iz sistema koje su prošli kroz vertikalnu transmisiju. Neće dobiti BCG do 4 meseca, kad ja sa velikom verovatnoćom mogu da tvrdim da je beba zdrava, kada već imam 3 PCR-a koje su negativne, pa ću tek onda da se odlučim da dete dobije BCG. Takođe, daću inaktivisanu poliju, vi ste rekli dobila je živu, pa nije u redu, ali šta je sreće u nesreći kod ove porodice? Što je verovatnoća da je ovo dete zdravo zaista velika, pa ta inaktivisana polio vakcina, znači još nismo došli do 18 meseci, pa ja ne mogu da kažem to dete jeste zdravo, ali je suština da je trebalo da dobije tu inaktivisanu ili umrtvljenu polio vakcinu. Ako je dobilo živu, a ima snižen imunitet, to može da da gadne probleme. Kod zdravog deteta to neće dati problem. Kažem, ja se zaista nadam da će Bančić i ovaj put imati sreće da njihovo dete bude zdravo i da ova greška koja se potkrala neće njihovo dete koštati. Potpuno je nedopustivo da struka propisuje protokol koji praktično znači zaštitu života rođenog deteta, a da sistem to ne prepozna kao produžetak terapije koju je žena dobijala tokom trudnoće i ne obezbedi da zdravstveno osiguranje to pokrije. Tim više što se to radi i u zemljama i u regionu i u Evropi. To izgleda kao da država bolesniku obezbedi terapiju, ali samo do polovine lečenja. S obzirom da nisi ispoštovala taj protokol, da li se plašiš za svoje dete? Da. Plašim se. A šta može imunitet da mu... Pa jer... već je dobio i upalu pluća, i bronhitis, i sve što ukazuje na to. Svi koji su oboleli od HIV-a znaju da moraju u sat i u minut da piju određenu terapiju i lekove, da ako to ne ispušte, da će virus mutirati i da će se šanse za njihovu novu terapiju smanjivati. Pa onda možete da zamislite koliko mi je bitno da kada iz cele te priče izađemo i dođemo do jednog deteta koje je na korak do zdravog života, pa zašto bi ga onda ugrozili sa nekim glupavim ili besmisleno jeftinim pogrešnim potezima? Glupavi ili ne, ali se dešavaju. Pa je HIV pozitivnoj ženi kod nas još uvek lakše da rodi zdravo dete